Zahvaljujem, gospodine Bečiću. Dame i gospodo narodni poslanici, uvaženi ministre i poštovani gosti, pošto se mali broj članova dopunjuje, odnosno menja, samim tim ima mali broj amandmana, ono što smo želeli da kažemo manje više je prisutno u svakom od amandmana koje smo predložili. Pored toga što je ovo 4. godina mandata i pored toga što ja razumem vas da se 9 meseci nismo pomerili sa mrtve tačke i negde mogu da vas razumem zbog prethodne 3 godine pogubnog vođenja zemlje i privrede i od strane vaših prethodnika, mislim da je vaša situacija utoliko teža i utoliko, naravno po vas lično, gora. Ali ko će preuzeti odgovornost za ove prethodne 3 godine? Ulazimo u 4. godinu mandata Vlade, bez obzira što vi 4 godine niste bili ministar, ali 4 godine građani Srbije očekuju neki boljitak. 4 godine je prošlo, a po statistici Narodne banke Srbije 45.000 građana manje radi nego što je radilo 2012. godine. Dakle, imamo veliki problem da objasnimo građanima Srbije, odnosno vi kao Vlada, gde je zakočen ovaj proces. Očigledno je da ne govorimo građanima apsolutnu istinu. 25.000 građana, odnosno ljudi, radi, radnika, u preduzećima 17 strateških koje je odredila Vlada. Pitanje je da li se odlaže na ovaj način primena stečaja na posle izbora, vanrednih parlamentarnih izbora? Da li se odlaže primena stečaja u ovim preduzećima zato što 25.000 glasova Srpska napredna stranka očekuje na izborima, a dan posle vanrednih parlamentarnih izbora će ovi ljudi ostati bez posla? Da li možemo da u međuvremenu pronađemo strateško rešenje za ove firme i ova preduzeća? Da li možemo da ponovo pokrenemo preko ovih preduzeća privredu? Da li vi kao ministar imate sposobnost za to ili samo odlažemo u nedogled do nekih narednih izbora kada će ovi radnici morati da glasaju za vas, a onda ćemo dan nakon, kao što je Kori Udovički to saopštila pre nekoliko dana, saopštiti da ipak postoji višak zaposlenih i da te zaposlene moramo da otpustimo? Da ova preduzeća, kao što je govorio gospodin Vujović pre 9 meseci, evo ovde je transkript, pre 9 meseci svega, govorio je da 800 miliona evra trošimo na ova preduzeća, odnosno, kako je on tada rekao, bacamo nepovratno ova sredstva da bi zaštitili neka radna mesta. Pošto ste rekli da Vlada štedi, da ovog puta nemamo dovoljno sredstava, da li to znači sasvim izvesno da će i ovih 25.000 radnika ostati bez posla? Jer kako oni mogu da budu sigurni da ćete naći nekog strateškog partnera ako to niste uradili za prethodnih 9 meseci ili vaš prethodnik to nije mogao da uradi za prethodne 3 godine? Hoću da vam kažem da je poverenje u ovaj plan veoma nisko kod građana Srbije. Toliko.